Dobar dan ili dobroveče u zavisnosti kada nas gledate. Dobrodošli na moju malu privatnu televiziju, tako zovem moj kanal, Inspiraciju dana, Inspiracija noći i ovu istoimenu emisiju u koju dovodim samo autentične, zanimljive, fenomenalne ljude. Svim koji nisu to, pristup je zabranjen. Ne znam da li sam se predstavila, još jednom ću, dakle ja sam Žana Kareklajić, a sa mnom je večeras jedan momak koji fantastično odgovara ovom malopređašnjem opisu. Ne moram mnogo da pričam, svima vam je poznat i da pređemo odmah na stvari jer jako želim da se odmah bacim u razgovor. Sa mnom je Stefan Zdravković, poznatiji kao princ od Vranja, mada ti više voliš sada princ, ali ja moram da ti kažem da je princ jedan jedini. Mislim... Ovo ti niko nije rekao. Zbog ovoga što sam prestao sad da govorim ovu poslovicu je razlog zašto sam ja sad balkanski princ. Jel' tako? Bravo. Ali dobroveče princeza, tako smo Jo, hvala. Moram da ispričam nešto veoma duhovito. Kako je super imati mamu uopšte u ovim godinama, jel? Pita me mama kao s kim snimaš, ja kažem sa jednim momkom, princ od Vranja se zove, kaže, to je onaj lepi što dobro peva. Tako da eto, znaš da si i među starijom generacijom. Sve što želim da čujem u okviru karijere, strava, hvala. Apsolutno je mama sve u toj jednoj rečenici rekla, ali je rekla još jednu sledeću stvar. Večeras će imati priliku da upozna pravu princezu. Ništa, veliki pozdrav za mamu. Eto vidiš, večeras si sa pravom princezom. Dobro mi došao, kako si večeras? Bolje ti našao, fantastično sam, moram priznati i malo umorno zbog silnih proba i obaveza koje imam u okviru PZE-a koji predstoji. Tako da kad se sve nekako sabere, zadovoljan sam. Pa ja moram da ti kažem da ti bukvalno si non stop na TV-u, non stop si u nekim emisijama i danas i ovih dana uopšte, jer ja imam taj fazon, uđem u ako si se čudno osjećao, to je zbog toga. Ne, osjećam se fantastično. Uđem totalno u state of mind gosta, razumeš, i istražujem. Tako da, jer moj zadatak ovde je da te onako raščlanimo, da te nekako bolje upoznamo, da to ne bude na ovaj standardni način koji uz dužno poštovanje, koji se primenjuje, ali u svakom slučaju fascinirana sam u koliko si emisija gostovao i koliko si zanimljivi stvari rekao, jer nije jednostavno, znaš, ponavljaju se ljudi, tako da bravo, svaka ti čast. Hvala ti, u suštini to je deo i posla kojim se bavim i imam nekako privilegiju da stvarno imam fantastične odnose sa ljudima iz medija i stvarno sam zahvalan i drago mi je da još uvijek imamo uzajamnu nekakvu i uzajamno interesovanje i da konstantno nešto postoje o čemu može da se priča. Sa druge strane, ja sa svojim timom zaista konstantno radim i nekako se gledam da ostanem profesionalan i da radim u kontinuitetu, što mislim da je najbitnije. Tako da nekako uvijek i mi dajemo razloga da se o nečemu priča. Hvala tebi na lepim rečima, malo pre sam da ti kažem, ne osjećam se uopšte čudno, imaš fantastičnu energiju, kad bi ti rekao koliko sam zapravo trenutno umoran, koliko mi se prija, ne bi mi verovala. Baš mi je drago da te malo razremamo, a ja bih dodala još na to, stvarno si se okružio odličnim ljudima, nisam baš čula da se ime spominje, ali Milivoj Mili Čolić je tvoj PR, jel tako? Znači ljudi mogu njemu da se obrate za komunikaciju sa tobom i tako da to je fenomenalno, mislim. Mili je jedan vrhunski profesionalac, tako da si se između, ja sad ne znam, Mili je moj prijatelj i moram da mu odam priznanje. Mogu da ga uzmem možda za PR-a u nekom trenutku, ne daš. Ali drago mi je da postoji mogućnost da ga ja pozdravim ovom prilikom, jer ja sam Mili imao prilike da upoznam pre par godina kada je bio organizator jednog događaja na Belom dvoru i kada sam vidio koliko se daje čovjek za ceo događaj, koliko mu je stalo da svaki detalj prođe kako treba, poželeo sam da prosto sarađujem, iako u tom trenutku nisam baš znao šta znači imati PR-a, ko je PR i šta ta osoba treba da radi, ali moram da priznam da mi mnogo pomaže, mnogo mi olakšava život i stvarno imam fantastičan tim. Imam veliku sreću, ali sreća prati hrabrost. Ne, baš ste se nekako našli, znaš, jer znam Milija tebe, evo, nekako upoznajem i mislim da vam super funkcionišu energije.
Za početak, ja volim nekako, ajde krenemo od malo nekog težeg momenta, pa ćemo posle da idemo kao slatkim. Če zagazimo prvo. I imam pitanje za tebe od Chat GPT-a. Ja sam danas sam napravila jedan eksperiment. Napravila sam eksperiment i kažem, reku, sad će meni Chat GPT da pomogne da ja, tipa, osmislim emisiju, da kažem ko mi je gost i naravno čim sam rekla Princ od Vranje tu melje, znači 300 na sat, što znači da si vrlo prisutan i vrlo zastupljen. I na kraju sam rekla, zamolila sam šta je meni Chat GPT rekao, to će da ostane između mene i njega, jeli? Što se pitanja tiče... Nadam se da si izbrisala onih istina. Da. Ali u svakom slučaju Chat GPT, Princu od Vranja, postavlja sledeće pitanje. Šta kaže o tradicionalnim elementima u muzici? Apsolutno poštujem. U primjeni tradicije, znači. Apsolutno poštujem i podržavam. Eto, pre 2 godine kada smo bili na pesmi za Euroviziju, mi smo imali dosta nekih etno i tradicionalnih elemenata, što u samoj muzici, što u tekstu i čitavoj ideji nastupa i tako dalje. I moram da priznam da sam se tada po prvi put susreo sa nekim ljudima koji su, na primjer, bežali od toga. Iako su mi dobili najveći broj glasova publike, nekako me jako smara taj moment da bežimo od nečega što je naše i da nekako poštujemo sve što je, ne znam, šta god da dođe, na primjer, lupam iz Italije i iz Amerike, to je top, idemo, ali naše nekako je seljački i nije dovoljno urbano i tako dalje. Mislim da je to deo nas, ne treba od toga bežati, treba to prosto vidjeti kako to da se implementira u muziku i da postoji neki cilj i razlog zašto se to radi, a ne nužno eto da se radi čisto da bi se radilo. Vidiš kako je Chat GPT to nekako ukačio i bilo je ono iz cuga kao drito, tradicija, muzika. To mi je stvarno bilo onako edgy tema pre 2 godine i moram da priznam da me je dosta nerviralo to kako ljudi neki gledaju na to. Ok, kao etno, kao to je toliko 2004. Ok, zašto? Objasnim, imali ste Ukrajinu koja ima neke etno momente, tako da neki deo nas onako malo i pati od tog nekog kompleksa koji mi je iz ove perspektive smešan, ali eto, šta znam. Baš je lepo što tako razmišljaš. Ali znaš šta nisam, mislim, jasno mi je otprilike, ali nigde nisam čula da si, možda mi je promaklo, jeli, nisam sveznajuće kao Chat GPT, mada kažu da posjećam na njega. Nije mi... Znači da si pravi prijatelj. Da. Jel možeš malo da nam kažeš kada si prelomio, znam da si kao klinac 6. žica, ili tako beše grupa, da si imao te naklonosti ka muzici i sve to, ali kad je kod tebe, pošto si ti inače diplomirani, znači filolog, ti si profesor norveškog, ili tako, završio si zapravo odsek... Za skandinavistiku, da. Tako je, da. Sad, šta se desilo da ti... Jednostavno kažeš that's it, ja neću se bavim jezicima, neću da budem filolog, hoću isključivo da se posvetim muzici. Da, dugo sam bio u strahu od 2009. kad sam prvi put kročio na scenu na koji god način, da neću moći da živim od muzike. Ja sam tada se bavio alternativnom muzikom, neki rock, fusion, svega i svačega. Dosta vremena smo provodili u Bigzu i nekako uopšte nisam doživljavao sebe kao neko ko je na estradi na bilo koji način u tom trenutku. I mislim da mi je to velika greška, zato što mislim da sam tada ja bio dosta iskompleksiran, jer sam mislio da je to sve isto tako nedovoljno urbano za mene u tom trenutku. Tako da sam ja bio dosta pod nekim pritiskom okoline, društva i nekih mojih možda prijatelja u tom trenutku, dok nekako nisam malo više sazrao i se osvrnuo na ono šta ja hoću. A onda sam shvatio da sam ja dosta otvoren čovjek i da nikad ne reci nikad ničemu, prosto neke stvari u životu se desi, tek onda mogu da vidim da li mi to prija ili ne. Ne mora nužno da me odredi do kraja, želim da eksperimentišem, da vidim šta sam sve ja. Tako da prelomio sam, ne znam tačno šta je moment, ali ajde da kažem da trenutak kada sam počeo da živim od muzike u potpunosti, kada sam shvatio da muzika može da mi donese finansije, da eto ne moram da razmišljam da li ću sada da moram da se bavim digitalnim marketingom, da predajem norveški čitavom Balkanu i ljudima kojima je dosadno i treba im da im prenosim što se ovde dešava na vestima iz severne Norveške. I to je bila negde 2022. godina otprilike, kada sam počeo da radim u kabareu. Pa to je faktički veoma, mislim, to je nedavno bilo.
jako skoro, da. Ti si baš sad kad razmislim za koliko 3 godine postigao si baš mnogo, čoveče. Jeste, ja sam suštinski kad pogledam koliko sam svakodnevno u muzici i delovima koje to nosi sa sobom, zaboravio sam da sam zapravo jako kratko na sceni za širu javnost. Tako da, eto, toliko je stvari bilo kad vratim film koji su dovele do svega ovoga da prosto ne znam ni od čega bih počeo, ali definitivno sam 100% ponosan na sebe i na te odluke koje sam donosio, jer sam slušao uvek intuiciju i kad god sam mislio da je to neka sitna stvar, uvek me je dovela do nečeg mnogo krupnijeg i ta vera koju imam me, mislim, održava u svemu ovome. Jer ima toliko hardcore, ekstremno toksičnih, moram da priznam, mentola na estradi da prosto, da nemam toliko ljubav, odavno bih izašao iz toga. Teško je, jel da, ostati, jel ti se dešava nekad da kažeš sebi, čovječe, šta ja ovde radim, šta ću ja uopšte ovde? I kako prevazilaziš te momente? Samo se vratim na ono što je moja vizija, moj cilj, moj motiv i ako ništa toga, makar ja to volim da radim. Meni, ako će mi recimo put do jednog dana Marakane, arene ili bilo čega biti da izdržim par toksičnih ljudi u emisiji ili ljudi koji mi podmeću nogu na obrani način. Jel ti mnogo podmeću klipove? Jel ti stavljaju klipove u točkove, što bi se reklo? Osjećam ih sve više. Mislim, ovdje otvoreno razgovaramo, da ne bude. Primetila sam, fenomenalan si, ali vrlo si onako diplomatski nastrojen, što i jeste pametno, ne želiš da se zameraš, ali mislim, ako ti kažeš sad, da, postavljaju mi klipu, ne kažeš ko ti postavljaju, ali kažeš postavljaju mi klipu. Postavljaju mi klipove, da, ne mogu da dogovorim imena osoba. Ne, to ni ne očekujem. Da. Mada bi bila ekskluziva. Šalim se, ne. Možda jednog dana. Dovoljno je, da. To bih nekada možda uradio čisto da nekim ljudima koji stvaraju karijeri na početku su otvorim oči šta je sve moguće. A su metode, evo, otkrivam tajno, to može, su metode podmukle, jesu glupe, jesu li inteligentne, mislim, prosto zamišljam. Svako ko drugoj osobi želi nešto loše, negativno za mene, podjednako je glupo i sve to na ne. Tako da osjeća se na raznorazne načine, na raznorazne nivoje, prosto što više napredujem, što mi više ide, tako više osjećam neka zatvorena vrata i sa druge strane počelo je da se dešava da se neka zatvorena vrata otvaraju, jer prosto možda neki ljudi me dožive na jedan način pa je potrebno da prođe neko vreme da me zapravo upoznaju i s druge strane ko sam sad odjednom ja da nekome uzimam parče hleba ili kako god da to doživljavaju. Ja realno nisam sad tu deo nikakvih grupacije da bi kao neki mali iz Vranja došao i počeo da pravim to što pravim. A znaš što me zanima? Evo vrlo, znači, konkretno pitanje. Sa ovim iskustvom koje imaš, evo, sad se konkretno obraćamo mladim ljudima koji žele da krenu tvojim putem, kojima si ti možda idol i zašto da ne, je li imaš utisak da dok nisi oformio taj svoj tim i dok nisi upoznao ljude i tako dalje, dok ti ljudi ipak nisu u tom nekom tehničkom smislu krenuli da ti krče put, da si ti faktički stagnirao i šta god da si učinio da bi ostao na tom nekom mestu, bio bi tamo neki lep momak koji lepo peva, ali ne bi došao, mislim, vrlo otvoreno razgovor, ne bi došao do ovoga do čega jesi, jel ti se sad takmičiš za pesmu Eurovizije, jel tako, tako da, mislim, nevezano za to, napravio si karijeru, može se već reći da si napravio karijeru. Ja ne verujem u slučajnosti i mislim da su mi se neke stvari desile ranije, možda to ne bi bilo na taj način proprećeno. Ja mislim da je na Balkanu i Srbiji mnogo bitan taj prvi utisak kako vas ljudi prvobitno dožive i da vas to nekako prati. A ne misliš da te ljudi sputavaju dok dođeš? Meni su davno neki ljudi vrlo, znači, poznati ovde rekli na mom nekom početku, ja egzistiram 9 godina, ovaj kanal postoji, znaš, i rekli su mi tipa sve je to okej, ali, znaš, držat će te ovako dok ne dođe do momenta kad više jednostavno neće moći ništa. Kapiraš, evo, ova žena... Da. Taj moment me zanima. Prosto da napravim komparaciju, poređenje između, recimo, evo, ovog posla i tvog. Ja samo guram napred. Mene karate, na primjer, naučio o tome. To je, recimo, sport gde je... Ti si pravi diplomata, inače, bravo za ovaj odgovor. Pa ne, objektivno,
mislim, ne mogu se ni da ima toliko stvari koje bih rekao, pa pokušam da uhvatim nit, ali karate me stvarno uči tome da nema odustajanja. Meni karate stvarno donao jednu... Da, to nismo pomenuli da si bio vice šampion Balkana, imao sam zlato na državnog, baš kao dete, imao sam 14-15 godina u suštini. Ali naučio sam da prosto samo idem dalje, nema sad tu, dešavat će se gomiletina Marka Markovića, Perovića koji će da me smaraju, uglavnom na indirektan način. Retko ko ima hrabrost da mi nešto direktno kaže, zato što suštinski ne bi imao šta da mi kaže, jer nikome ništa loše nisam uradio, niti postoji neki validan argument osim neke sujete i te neke istripovane zamisli kako oni misle da to treba da funkcioniše. Svako misle da zna bolje od mene, od mog tima, ali prosto pogledam ga, skontam u čemu se radi i samo pustim i idem dalje, znam da će da se desi. Prosto mislim da to što mene vuče uvijek mi je davalo dobre rezultate i kad god sam mislio, na primjer, da će neko da me omete i kad mi je bilo teško, ok, bude mi užasno, prebolim ga na neki način, prosto prođe kao i sve. Recimo, ajde sad, baš mi jako šetaju misli, toliko stvari imam tu da proučam, ali u suštini na kraju se samo svedem na taj osjećaj. Mnogo mi je trebalo da dođem do njega na način da mu verujem apsolutno i da prosto samo gledam te ljude kako prolaze pored mene. Faktički, čuj, to je fenomenalno. Ti sve što radiš iz tog nekog, što bi rekli gut, iz instinkta. Sve što radiš, to ti dolazi bukvalno iz stomaka i osjećaš da tako treba i kao neka mašina. Nemoj da me pogrešno shvatiš, mislim u najpozitivnijem smislu. Guraš napred. Ja čak ni što se pevanja tiče, imao sam recimo 3-4 časa pevanja u životu. Nemam dan muzičke škole i sve te stvari koje pevam ih iz tog gut feelinga u suštini. Ima sad tu stvari koje tehnički mogu da postavim bolje ovde, ovako, onako, ali me prosto ne interesuje zato što nekako i iz iskustva ih ja već i postavljam, kupim svašta nešto što čujem, ali mi nikad taj pristup nije interesovao zato što mislio bih da bih izgubio tu emociju i to što je iskreno. U jednom momentu sam u životu imao čak i ajde da ga nazovem band. Izašao sam iz dva benda u tom momentu, bio sam u a cappella bendu i bio sam u jednom rock bandu u tom trenutku i ostao sam sam. I rekao šta da radim, napravio sam band koji se tada zvao Mven, što je moj mozak pokupio da na kreolskom znači ja. I onda sam bio sam u toj priči. Dakle, kažeš Ven, ja mislim kombi. Ne. Bio sam sam u toj priči, ideja mi je bila da sve što odsviram i otpevam bude iz tog prvog take-a, da se ništa ne pakuje, da prosto bude ta sirova emocija. I to je ono što me radi, ja mislim da me to donekle izdvaja od drugih ljudi, zato što nemam sad tu pretrano pakovanja, od silnih pakovanja, jedino moj frizer mi pakuje. Ne izvedete samo to, da budeš lažno skroman kad nisi. Stvarno si atipična pojava. Pa i definitivno, mislim, to moram priznati, nije mnogo teško danas. Svi se trude da budu isti. Ali ti si, Stefane, ne znam, Prinče, ti si nekako full paket, razumeš? Čovek kad te vidi jednostavno čoveka koji tekako ima svoj autoritet, razumeš, imaš stvarno atipičan fazon za naše prostore. Hvala, I drugo, ovo što sam ja ne znam osobu koju više pitaju o kosi, tako da sam imala tremu pred dolazak u emisiju, molim te reci mi da li je moja kosa on point. Apsolutno. Pozdravim za mog frizera Aleksu. Da, kako princeze. Ali stvarno nema čoveka koji te nije pitao za kosu, tako da jeste stvarno ljudi, kosa je fantastična, Prinčeva kosa je fantastična. Moram da ispričam šta je mene zapravo nateralo da je održavam. U suštini, ja sam 2020. bio u bazi određenih agencija, zvali su me na casting za reklamu i to je bio recimo, ne znam, određeni brend me zvao na casting, ja došao tamo, vidio sam jednog prijatelja koji je svirao saksofon sa nama, glumac, Andrija Danečić, pozdrav Andrija, i kaže, pa kao ti si kao baš promenio izgled, ja sam počeo da puštam kosu i bilo ono šerpa neka varijanta, kaže, ajde dođi, imamo neku audiciju. Odlazim, audicija Isus Hrist Superstar, prvi put sam iskreno u tom trenutku i čuo za čitavu priču, da Kulturni centar Studentski grad je uzeo u tom trenutku licencu za to. Naučio sam Getsemani Isusovu pesmu i ekstremno teško u tom trenutku dolazim na audiciju.
otpevam i pod tolikom tremom sam bio, ali opet toliko fokusiran da sam potpuno zaboravio da su ljudi bili u tom trenutku tu i Boris Postonik je sa Željkom tada to vodio i završio se, kaže, dečko, pre toga mi kaže velika budućnost, ja se sećam, bukvalno creva su mi se okrenuo u tom momentu i sad mi se vraća taj osjećaj. I to je možda donekle bila inicijalna kapisla i od tog trenutka su krenuli da su dviju stvari i kako su me ljudi poistovetili sa dugom kosom, samo je ostalo. Pa vidi, lik je... Pa podsjeća na tu komercijalnu sliku Isusa Hrista na, mislim, eto, sudeći po onome što ljudi govore, ako ništa drugo. A čekaj, izvini, šta je bilo stačno sa tom predstavom na kraju? Nešto se korona, ili da? Korona i onda su, mislim, sponzori odustali od svega i nažalost... I nema šanse da se to nešto... Ne. Koliko ja znam, ne. Jedini susret, velika šteta, da. Jedini susret sa tom pesmom nakon toga i čitavim muziklom imao sam krajem prošle godine u Ateljeu 212 je bila predstava Brod plovi za Beograd i na poziv Gorice Popović. Da, to je ona predstava što se stalno, ili tako, godinama se... Da, godinama ima nekoliko dana za redom i to je tek velika slučajnost. Gorica Popović, ja smo se upoznali na Disneyovom koncertu gde smo pevali, njoj je kliknulo to u glavi, moglo bi da bude Isusova pesma i taj aplauz koji sam dobio, prvi put sam pevao u pozorištu prvo, ta tišina, taj osjećaj dok se peva, plače mi se bukvalno na pomislu, to je sve što želim da mi se dešava. I zbog toga mi je baš i žao što se taj muzikal ne dešava, mislim da bi to bilo ludilo iskustvo. U Ateljeu 212 i prvi Isus Hrist Superstar kod nas, možda da li 70. ili 80. 70. Da, mislim da je tad bio prvi put i premijera kod nas, u tad se nikada nije desilo. Baš navijam da bude, mislim da bi bilo... Izvini, palo mi još nešto na pamet zanimljivo, bilo je Beogradsko proleće, tada sam učestvovao sa pesmom Divna nakon PZE-a, 2023. godine je bila, i pošto su me na PZE uhvatili kako iz pljoske pijem čaj od kamerice, u tom trenutku je to negde objavljeno bilo i Bora Čorba je video. Kao piješ... Da, čaj da se smirim u tom trenutku. Ne, ali šator piješ alkohol, mislim. Da. I u suštini Bora Čorba je video negde to i učestvovao isto na Beogradskom proleću te godine i u jednom trenutku meni kažu, kao Bora Čorba bi da tu pozna. Ja ga, mislim, iskreno, ja sam veliki fan Bora Čorba, naročito još i kad sam bio klinac, svaki njegov nastup na Beer Festu, mislim da sam propratio sa prašinom u sinusima i ulazim u backstage, Bora je bio i bolestan u tom trenutku, vidim ga, sećam se, sedi. Jedna od prvih stvari koje mi je rekao je bilo, ti si opasan pevač, ona audicija za Isusa ti je bilo fantastično. Jel se sećaš koji ti prvi CD u životu? Ploča mi je bila Čolina, a prvi CD koji se sećam jeste bio za moj 7. rođendan, gde je bilo kompilacija hitova. Vidite. I od Goce Tržan, Lea, Severine, Tošeta, svašta nešto. Znači, uglavnom si nekako, da kažem, bio naklonjen domaćim sećam se, bilo je, dobio sam M&M bombone, su doneli iz Mađarske u tom trenutku i bio neki CD sa nekom klasičnom muzikom. Tako da je tu bilo od Seviljskog Berberina, ne znam ja šta, mislim da sam slušao klasiku kao dete i to sam tražio da mi puštaju. Imao sam i CD neke ciganske muzike u tom trenutku, tako da, eto, setio sam se ta 3. A od, što bi rekli, stranih, ko je band onako koga najviše voliš da slušaš, da kažeš ovo je moj band? Pearl Jam. Pearl Jam, ta grunge era je definitivno najviše doprinalo moje želje da istražujem muziku dalje, tako da od Pearl Jama, to je prvi i jedini band koji sam baš onako dubinski istraživao, čak sam na Google Mapsu tražio gde žive u Sijetlu. Baš si ono, fan. I baš sam otišao daleko, da. Pravio sam kvizove, rešavao kvizove, tako da o Eddie Vedderu i tom bendu i dan danas pamtim svašta. Ali definitivno da dobar deo energije koju imam na nastupu, danas mislim da sam preuzeo od Eddie Veddera, na primjer. Da, to vidiš. A šta misliš, ko je po tebi danas najuticajniji muzičar? Ne mislim, tipa da li ti se dopada njegova muzika, nego on, ko je najmoćniji, ko ima najviše uticaja, ko je... To je, mislim... Možda imaš i negativno mišljenje u njemu. Za neki je to možda bio Puff Daddy, nemam pojma. Mislim, za mene... Jel pratiš ovaj karambol sa... Delimično. Ja sam inače neviđen fan Kanye Westa i sad će mnogi da me popljuju. Znaš da je skandal ispao sa Kanjom koji hoće da se oslobodi Puff i tako dalje. Znam. Mora Kanje s vremena na vreme da napravi neko
Nje. Ja. Pa dobro, od toga je održava, mislim, on je skapirao kako je Dobro, on je genije. Ja volim i njegovu muziku. Meni sve to okej ako imaš alibi. Da. Mene danas na našoj stradi smara što dođe i Kurte Murta, prvo ne zna da bekne, drugo 3 rečenice jedva sklopi i dođe sa stavom kao da je Steven Tyler lično. To me jako smara i onda pritom moram da provodim vreme u istoj prostoriji s tom osobom. To je ono što me najviše iscrpljuje. Ali kad neko ima alibi, okej mi glumi zvezdu, šta god. I mislim i mnogi ljudi u inostranstvu koji su meni bili idoli su glumili zvezde. Ali misliš da te ljude konkretno, na primjer, baš onako, da kažem, napali njihova okolina, ti neki saradnici, ljudi koji su kod njih, da su oni kao, a ti si super, ti to možeš. Ja mislim da to velika greška... Više nego što oni to misli. Ja mislim da to velika greška PR timova, da ih oni uglavnom lože, da su ne znam ja šta, da uglavnom postaju prepotentni, iako to suštinski ne mislim da jesu. Ja prosto kad nekog pogledate u oči vidite od čega je kolan manje više. Ja makar mogu nekako da procenim energetski ljude, ne mogu da garantujem ni za što 100% grešio sam ja, ali mislim da uglavnom ljudi oko njih to pumpaju, što bi se rekao. Više nego što to individualno kreće od osoba. Da, mada moram, evo, krajnje politički korektno i mada nisam politički korektna da kažem ovo stvarno što Kanje priča za Hitlera i Jevreje, to je nedopustivo, tako nemojte da mi prikačinjete, molim vas da Žana forsira takve stvari, jer to nije naprosto tačno, ali da je ovako genije, meni je genije i ultra interesantan tip i celo ova pojava sa njegovom ženom, ne znam da li si ispratio što je došla gola. Gremi, što je došla gola. Što ti misliš o tom? Pa mislim da se to dešava i kod nas. Mislim, kod nas se dešava seks na Pa ne dolaze baš tako potpuno, ona je žena došla, šta ono, ni ništa što je imala. Baš se sve videlo. Znaš kako, ja mislim da je još uvijek ta era gde mora da se iscedi taj moment da se ljudi šokiraju. Znaš, kao to se dešava već godinama unazad i svaki put idemo dalje. Ja čekam te moment kad ćemo se vratiti na neke osnovne ljudske vrednosti i kulturu. Ja mislim da je to prosto priroda, neki proces i bilo je pitanje vremena kada će to neko da uradi. Što se mene tiče, lik je to iznao vrhunski. I... Mada bismo mogli da vidimo i kontru, na primjer da Bjanka, pazi Ascenzori, pazi prezime, mislim, koji paradoks, da ona dođe, da se malo... Nek dođe DDJ gola ovdje kod nas, to je bilo jako. Da, dobro ti ta ideja. Pa da, zašto da ne? Da. To bih platio da vidim. Platio. Ali znaš, čuda si ti kombinacija sa jedne strane kao princ, romantičan, onda daš izjavu tipa kao, ma ne bih se, ja bih se s njom zaglavio u mrtvačkom sanduku, ne bih se zaglavio u lift. Ali vidi, potpuno se slažem s tobom, iako sam straight i sve, ali stvarno Liv Tyler je tako ribetina bila i ostala. Vidi, a Čale je lutko struje. Nema tu mnogo govora. Ja ne mislim da kad je neko fin i kulturan da to ima nužno vezan sa seksualnošću, sa fetišima ili sa bilo kojom drugom stranom. Mislim da su uglavnom mi je bila priča mirna, povučena dok je obučena, ali tako? I onda ljudi ne znam tripaju da sam ja sad svetac i na neki način mi to je pritisak jer ja sam u suštini ono što jesam u datoj okolnosti. Ne mogu da dođem na RTS i da budem u fazonu vidi ne znam što radiš kad završiš emisiju, ali znam ja šta bih voleo, tako da lupam gluposti. Tako da mislim da je sve to deo ljudi i da li bih se Liv Tyler pravio pakao, apsolutno da. Pazi, moram još ovo da kažem. Čak i ovim godinama, mislim da bih rado volio da je pogledam na 2 metra u životu. U ovim godinama, mladiću, pa ti si bre pile, alo. Šta je tebi? Ja imam 31, ulazim u 32 godinu, prilično sam svestan šta možeš da možeš. A kad uđeš tek u 33. Isusovske godine, možda se tad posreći sa... Čekaj, polako. Polako. Ne, to su Isusovske godine. Ne, pa mislim, stvarno to je... Ja sam stala, vidi, ja ne starim. Znaš kako kažu ima... Ja sam timeless, tako da... Pa, kako da ti... Ali to jeste čitav poenta kako se ti lično osjećaš. I tako izračiš. I ti izgledaš mlađi, imaš svežinu, imaš to u očima da ti se cakle oči. To je odraz energije i te neke žive duše. Malo i kapi pripomoći. Vidi se da imaš nešto što te motiviš u životu, imaš stvari koje te raduju, inspirišu i to se vidi u ljudima. Ja verujem da su te zvezde koje najviše siju i isto time odišu, samo prosto eto. Si video Cher kako sije pored ovog Aleksandra Mlađenog? Cher je ludilo, mislim. Ajde nađi mi bilo kog mog vršnjaka koji ga pogleda Cher, nije bio fazon da bi popio kafu s njom. Da, pa dobro, ovo i malo radi više od kafe. Iskreno, nemojte da se šalimo, da. Ali isto tako ide priča
priča, znam mnogo mojih prijateljica koje bi svašta prostire da upoznaju Johnny Deppa. A čekaj, ajde, evo super, sad ovo me jako interesuje, šta ti kao muškarac, jedan pravi, mladi se, šta ti kažeš na ipak, ajde, evo pričamo otvoreno, znači Cher ima, koliko Cher ima sada? 75, ja mislim. 78. Hvala. Dakle, on je negde tvoje godište, ja mislim, njen partner. Pa, mislim, kako, prosto me interesuje tvoje mišljenje, to je jedna Cher, šta ti misliš kako ta priča funkcioniše? Mislim, nećemo da idemo u triviju, nego malo... Pa, u suštini, ja ne pravim... Misliš da je to moguće, ono tipa da se ljudi kao prepoznaju po toj nekoj energiji? Apsolutno mislim da je moguće, da. Ja mislim da ne postoji pravilo, ljubav kao takva ne znam za granice za pravila, ako je zaista iskrena, ako je čovjek dovoljno otvoren, prosto može da se desi. Da li je moguće? Apsolutno imamo primjera da vidimo šta je za koga dovoljna razlika u godinama i pitanje. U mojoj porodici je bila razlika 8 godina, moj otac je bio stariji 8 godina, za nekoga je to mnogo, za nekoga je to malo, trudim se da ne razmišljam. Za mene će isto sutradan biti bitno da kad nađem osobu sa kojom želim da provedem ostatak života, da me prvo ta energija poveže, da mogu da se osjećam prijatno, već imam nekog iskustva da mogu to da prepoznam lakše, a kasnije već sve stvar kompromisa i poštovanja. Imaš baš širinu, to mi se jako sviđa. Imaš veliku širinu. Pa u suprotnom bi bio u agoniji. Jurio bi u 7 ujutru ko će prvi na plažu u Paraliju da stigne da zauzme prvu ležaljku, ne bi to voleo da radi. Genijalno. Da, pa znam slučaj. Da, ali slušaj, moram i ovoga da se dotaknem, tebi se iskreno, mislim, tebi se dive i muškarci i žene, znaš. Čak dosta ljudi, evo otvoreno ću ti reći, dosta ljudi je u fazonu kao princ voli muškarci i tako dalje. Mislim, pričamo, jeli, o laganicama. Slobodno, ja imam svašta da kažem na tu temu. Da, tako da prosto i sa jedne i sa druge strane ti si tu nekako, jeli, neću kažem napadnut, ali ono prosto startuju te jedni i drugi, ili da? Pa ne volim da lažem i to su... Kako izlaziš na kraj s tim? Uvijek me je zanimalo, čovječe, daj da budem jedan dan ono kao rock'n'roll zvezda, da vidi kako to izgleda, znaš ovo. Pa ne bi preživjeli. Jel da? Ne bi to Srbija preživjela, ali poenta je da je istina da me startuju muškarci i žene, bilo je perioda kada muškarci startuju više, to je znači nakon pesme za Euroviziju. Čak više, jel da? Nakon pesme za Euroviziju meni inbox eksplodirao. I dan danas mi manje više na dnevnom nivou stižu ovakve i onakve poruke. Jesu to konkretne ponude, izvini, jesu to fotografije, jesu to... I video snimaka, i fotografije. I video snimci, bogati. I fine poruke ovakve, onakve, sve što ti pada na pamet. Da, tako da, to je prosto realnost. Sad, ja isključivo volim žene i prosto nemam ništa protiv gej populacije, imam mnogo prijatelja oko mene koji su gej i okej sam sa tim, nemam nikakav problem, nisam homofobičan, poštujem ljude i to je ono što mi je na kraju dana najbitnije. Da li je neko gej ili nije, apsolutno mi je irelevantno, odnosno to kakav je čovjek, da li je đubre ili je zaista divno ljudsko biće. To mi je stvarno najbitnije. Reci mi, jesi imao neke konkretno tipa neprijatnosti, znaš da je neko baš dosadan, da smara, da proganja, da ne možeš da živiš od te osobe i tako dalje. Dešavalo mi se da mi stiže na adresu određene stvari i to, ali nikad... Kao neki pokloni nešto. Pa da, ali nikako proganje. To su sve onako na nivou nekih slatkih stvari. I ti to zadržiš, mislim, te poklone. Ako ti nešto ne treba, prosledi. Ne znam da li ugovore veličine. Ali razmislit ću. Razmislit ćeš. U suštini to su slatke stvari, nisam imao do sada tih problema da me neko baš toliko hardcore smara i volio bih da tako i ostane u suštini. Da, čak izvini, isto moram da ja se sve nešto izvinjavam, tako živimo u takvom vremenu a vidiš da sam ja prilično radoznalog duha i prosto volim da emisija tako teče, da bude zanimljivo i nama i ljudima. Znaš, kažu da čovek šta god da radi, radi faktički za sebe.
Prema tome ispada da ja ovu emisiju radim za sebe, ti pevaš za sebe, razumeš, ono da prva osoba za koju radimo, to smo mi. Ja mislim da to je istina. Pa jel se slažeš sa mnom? Jel da ima tu istine? Prvo radim nešto zato što ja to volim. Pa eto vidiš. A svakako da, mislim... Znači, razumemo se. Ređanje, stavljanje prioriteta mi je vrlo često potpuno bespotrebno i jedna... Eto, kad je ljudima dosadno pa hoće da ne o nečemu pričaju, eto, ajde da ređemo ko ti je najbolji drugar, ti ili on. Jesi li sada u vezi? Ne. Znači, tu su neki noviteti. Zato pričam tako lagano o Liv Tyler. Da, vidim lagano, da, i imam proste standarde, ono. Pazi, ali internet ne zaboravlja, to znaš. Ja sam okej sa tim. Koža takođe ne zaboravlja ako imam tetovaže, prosto radim ono što u trenutku osjećam. I nisi se pokajao ni zbog jedne tetovaže? Ne. Da. Mene to stalno, ja ne znam zašto ljude to interesuje, kao, jel ti žao zbog neke tetovaže? Ne, brate, jednu jedinu tetovažu sam prepravila, nije bio nikakav ljubavni karakter, ništa, to je neka moja privatna priča, New Age, sam pretvorila u nešto drugo, u neku lastavicu, tako da, ali... I ti imaš apsolutno pravo da uradiš to sa bilo kojom tetovažom. Ali jedno jedino, znači, inače sve svoje to je story of my life, kapiraš? Ali story of your life je takođe ta prepraka. Šta god radiš je tvoje pravo i mislim da čak potreba da o tome pričamo opet dolazi iz nekih stega što osjećamo iz društva i... kako da kažem, mislim da upravo ovakve razgovori i takav način razmišljaju menjaju stvari prosto. I mislim da mogu da inspirišu drugi ljude da se opusti da... Pa vidi, ja se trudim da tako bude i čini mi se da donekle i uspevam. Jer ljudi, znaš, bude dosta feedbacka, kao mislio sam tako, sad mislim ovako. Naravno imaš one buzdovane kojima i nije namenjena ova emisija jer ne kapiraju. Imam još jedno pitanje za tebe. Da li misliš da u našoj muzici ima mnogo trash? I da li naša muzika ide, znam da si u delikatnoj poziciji jer to su kolege i tako dalje, ali evo procentalno, na primjer, koliko je tu trash? Jako mi je teško da odgovorim ovo, a da ne zvučim da odgovorim diplomatski, zato što kič i šund i trash u odnosu na ciljnu grupu znači isto, to je da se to stvara da bi ljudima bilo dopadljivo manje više. I onda šta je za koga tu trash je opet diskutabilna stvar. Mislim da je danas vreme tako da za svaku pesmu postoje publika. Ima jednog desingericu koji jako privatnom delu, nisam ga upoznao ličnom delu, stravalik, vrlo inteligentan, u javnom nastupu vrlo često može bude jako nevaspitan i slično i to za određenu grupu ljudi je katastrofa, za određenu grupu ljudi je fantastično. Takođe, znaš šta bi mi bilo jako zanimljivo? Kada bi Zdravko Čolić nastavio u ovo doba, kada bi Zdravko Čolić danas snimio April u Beogradu ili neke pesme tog tipa, koliko bi mu vremena trebalo i da li bi uopšte ikada napravio taj uspeh kao tada, da li bi takav osoba sa takvim karakterom, takvim manirima danas bila ljudima dovoljno zanimljiva. Pa evo, na primjer, ja ću ti reći... Da li bi mogo bez skandala i slično? Nadam se da ćeš me shvatiti na pravi način, ali tvoje ponašanje, ja sam gledala, ti ni jedan faux pas, znači pogrešan korek, ni jedan nisi napravio u svojim intervjuima. Ozbiljno ti kažem, zaista ti kažem... Hvala ti, znači mi to. Apsolutno, sve je toliko nekako i odmereno, ali ne ono dosadno odmereno, nego jednostavno govoriš prave stvari u pravom trenutku, tako da nije sad nikakvo ovo uvlačenje, ja stvarno nisam od tih likova, to ti je jasno. Tako kad kažeš Čola, pa evo vidiš, ti si neki pandan, jer lepo si vaspitan momak koji nema potrebe da, uz dužno poštovanje prema spomenutim ili singerici, nema potrebe za takvom vrstom performansa, razumeš, ovo je neki tvoj fazon i tvoj put. I opet uspevaš. Mislim, to ti je odgovor na tvoje pitanje. Hvala. Ja mislim da trendovi kao takvi prosto dođu i odu i rock'n'roll je nekada bio trend, došao i otišao i to je nekad bilo satanizovano, nisu roditelji puštali ljude na koncerte i tako dalje. Pa Elisi su hteli u zatvor da vode. Da, ima mnogo stvari. Pa Isus Hrist super star kad je nastao, u određenim državama su pozorište bila spaljivana i tako dalje. Ima tu svega svačega, tako da ja sam u jednom momentu rekao na jednoj televiziji da singerica može da zaplaši i da iznenadi samo baki i deke u srpskim provincijama, jer nisu navikli na te stvari. Ne mislim da on suštinski radi išto drugačije, ali prosto je pogodio momentum kada to današnje klince interesuje. Međutim, kao bilo koje drugo ljudsko biće koje ima potrebu za nekim emotivnim izražajem, ja mislim da ta deca kad odrastu ponovo će imati potrebu da se poistovete ili da se saosete sa nekom emocijom iz određene pesme u kojoj se peva i izražava određene emocije koje ne mislim da je desingerica ili bilo što je ponuđeno danas omladina može da ponudi. Tako da ja mislim da samo čovjek možda danas treba da bude strpljivi nego inače.
ikada možda u muzici. A šta misliš o primjeni veštačke inteligencije u muzici? Pa mislim da to vrlo lako, isto kao dostava... Jer ti danas možeš faktički zadaš zadatak i naravno ne može to da bude, ali vremenom će se i to usavršavati, kapiraš, i to će biti... Probat ću plastično da objasnim isto kao dostava hrane, možeš da prođeš jeftinije, da spremiš vrhunsku zdravu hranu, ti ćeš da poručiš u tom momentu jer ti je lakše. Tako da mislim da će se izgubiti ta neka duša sa tim, već ljudi prave. Mislim da Rambo Amadeus se vjerojatno zezao kad je pravi stvari, šio mi ga Đuro, što mi je strava. On je lik stvarno. Ali mislim da na duže staze to može biti opasno, jer na kraju krajeva nemam pojma, znači, vidi sad ovo, uzet ću na primjer Zdravka Čolića ili Tošeta Proeskog. I to su vrhunski izvođači koji su legende na ovim prostorima i njima su ljudi pisali stvari. Da li je razlika da li njima napisao AI ili neko drugi? Oni su dobili jedan tekst koji nisu nužno njihove emocije. Oni su morali da se saoseti i poistovete sa tim emocijama. Ti danas ChatGPT-u možeš da napiši mi pesmu o ljubavi, prolazim trenutno kroz takvu i takvu situaciju i ti može da se poistovetiš sa tim. Tako da nisam siguran koja bi zapravo bila razlika u tom nekom smislu. Naravno, postoji razlika kad imaš ljudski kontakt, kad ti neko uživo prenese energija, oči, kad ti neko posmatra dok izvodiš stvar pa ti daje te dodatan boost da se pred nekim pokažeš, dodatno izneseš nešto inspirativnije, svakako sa nekim uživo. Ali, eto, mislim da i nikad do kraja neće moći da zameni čoveka, niti treba, niti može. Barem ne za našeg života ili ne verujem da će to baš tako. Pa nikad. Da. Što se mene lično tiče, nikada olakšaće stvari, isto kao što je internet sam po sebi olakša stvari. Ja kapiram da ni vino nije štetno kad se umerenim količinama koristi. Pa jest. Tako da se u nekoj... Jedan čašica je lek. Da, tako kažu. 3 već problem. Reci mi, molim te, jako mi interesuje ova sad priprema za nikako da zapamtim, je li PZE, je li tako? PZE, skraćenica, da. Ne mogu, ne znam, u principu lako usvajem ovo PZE, mi nešto zvuči kao skojka. Jeste, stvari navike. Ljudi su realno navike na Beoviziju godinama i prebačaj jeste... Nastupaš 26. redni broj 3, molim vas zapamtite, znači 26. februar, pa pazi simboliku, redni broj 3, lako se pamti, sa pesmom Mila. Da. I lepa je pesma, čula sam i baš onako romantična. Je li nekom konkretno posvećena? Moram ja onako malo to... Pa u mojoj glavi jeste konkretna osoba u pitanju i kad smo pravili pesme, jer ih je bilo više pre nego što smo se odlučili da to bude Mila, mi smo 2 numere izbrisali praktično, jer smo bili, moram priznati, dosta pod uticajem okruženja, šta bi ljudi očekivali da treba da radim. Uglavnom je to bilo da, pesma bude brža, da bude neki catchy moment, jer nekako opet se tripujemo šta bi to inostranstvo želeo da čuje od nas i slično. Mene to iskreno mnogo smara. I onda sam se odlučio da prosto sa timom napravimo pesmu koja je za mene trenutno iskrena i najbolje pevam balade. Faktički. Balade najbolje mislim da pevam u životu, najbolje se izražavam emotivno kroz to, tematika pesme, nešto kroz šta prolazim. Mila nije prvenstveno nastala kao ime, već kao tepanje draga. A mačka ti se zove Mila. Jeste, mačka mi se zove Mila, da. I njen brat Paja. Tako da nekako je bio logičan, nekako sam se samo susreo sa samim sobom. Meni je toliko stalo da odem na Euroviziju nekada u životu, da smo mi bukvalno bili u fazonu, da vidimo možda su ljudi u pravu, i da sam se u tom trenutku osetio kao da je to ono za mene, ja bih snimio bržu pesmu, prosto nije. U ovom momentu je Mila ono što sam ja, najbolje trenutno mogu da iznesem takvu pesmu, imamo fantastičan nastup, završili smo danas najbitniju probu, jako sam zadovoljan. Milan Gromilić sarađuje s tobom. Jeste, da. I u kabareu, gde smo se upoznali i između ostalog zbog čega smo se odlučili da to bude on, pored evrovizijskog iskustva koje ima, stvarno je čovjek toliki profesionalac da ja samo dođem i otpevam, zaista. I naravno kao i ostatak tima, Žaklina Marjanović radi kostime, Dušan Bajčić radi muziku i tekst, Dejan Nikolić aranžman produkciju. Ima još mnogo tu drugih ljudi koji su se na oberovni način uključili, tako da i
jedva čekam prosto da dođe taj 26, stvarno. Mene strašno zanima kakav će biti vizualni moment, jer i vizualni moment je nekako bitan Podjednako bitan danas. te priče. Da. Jeste, danas je podjednako bitno kako sve to izgleda. Jest. Isto kao što će neko da me laže da fizički izgled nije ljudima bitan. Bitan ti je taj prvi moment koji prosto tvoji receptori pokupe ono što vidiš i stekneš neki utisak. Isto tako mislim da je jako bitno i na mislim, barem ti daje neki kredit, razumeš, ono, govorimo o izgledu. U tom nekom poznanstvu i to daj ti neki kredit za eventualni nastavak priče, razumeš? Ne mislim samo u smislu muzike, Eurovizije, nego generalno. Zato isto je meni katastrofa dvolično. To kao, meni fizički izgled nije važan, mislim, ne mora to da bude ono klasična lepota, ali znaš, neki sklad da tu postoji. Pa da bude lepo po mom ukusu, prosto ja ne mislim daleko, to ljudi mešaju, kad kažem da je fizički izgled bitan, onda se odmah uhvate, a tebi je to najbitnije. Kakvi su danas muškarci, ne daleko toga da mi je fizički izgled najbitniji, ali mi je bitan. Prosto, ako pričam o sebi, esteta sam, vaga sam, meni je lepota, harmonija, nešto što me generalno inspiriše u životu. Meni je bitno da mi žena bude lepa. A moram da te pitam kakva te devojka inspiriše? Kakva devojka mi inspiriše? Da, koji tip devojke? To je sigurno sam da će zanimati ljude to. Devojka koja ima neku svoju strast, nešto, to sam shvatio mislim, to mi inspiriše kod ljudi generalno, kad imaju nešto što ih ispunjava, nešto što ih čini živim, nešto što ga tera da ide dalje, da vidim da grize, razumeš, da mu se desi merak da mu je nešto da radi. I da li je to muzika, da li je vajanje, da li je da bude ona pekarka, zato mi ne bi bilo ni bitno da sutradan moja žena bude, ne znam, iz javnog posla ili će da bude građevinarka ili poljoprivrednica. A ti si maštao kao klinac da budeš pekar, to sam čuo. Da, volao bi da budem pekar ili pizza majstor. I iskreno razmišljam, nemam pojma. Jel znaš nešto da mesiš, da praviš? Znam, mesim hleb i pice. Vidi, fenomenalno. U narednom periodu ću sigurno da kupim pizza pekač i to neki dobar. Možda ćeš imati čoče svoj restoran jednog dana. Jeste mi želja i to bi volio da imam baš pizzeriju. To zamisli negde na obali, ja se prijavljujem, dolazim. Jug, Španija, Andaluzija, negde, tamo, Sevilla. Već sam tamo. Gde mi sviraju flamenko i da mesim picu. Ludilo je. Vidi, ne mora nikada da pevam više. Ali ne bi, morao bi da pevam. Pa to je prosto u tebi. Nemaš drugačije, to si ti. Mislim, to mi jeste delimična inspiracija i sad. Naše sve neke stvari koje radim sada, siguran sam da neću imati baš ovoliko energije koje je mladost. Ajde da kažem da sam donekli još energije mladosti, nosi sa sobom recimo sa 50-60 godina. Prosto ne bih mogu da iznesem sad ovaj stres i ne bih želao da se time bavim. Želeo bih da iskuriram tada i želim sad da dam maks, da onda mogu eventualno da pecam negde tamo u Malagi i da... Znači, faktički imaš već neku svoju ideju kako zamišljaš... Godinama unazad. Da, znači, razmišljaš ne kao tipa 5-10, nego neka... Pa, mislim, ni da razmišljam o tome, prosto meni to jasno u glavi, znam šta želim. Ti si čovek koji definitivno zna šta hoće. Nemam nužno destinaciju, da li to možda će biti, ne znam, imam želju da to bude ili Solun, taj negde tu deo, ili da bude... U Vranje se ne bi vratio. Vratio bi se u Vranje. Vratio bi se u Vranje. Znaš kako, Vranje je... Znaš da nikad nisam bila u Vranju. A moja super drugarica je iz Vranja i to je stvarno jedan poseban onako mentalitet. Vranje je potcenjen grad što se tiče mnogih stvari, ali prvenstveno hoću da napomenem što se tiče položaja. Jer ja iz Vranja mogu da stignem, eto mi ga tu Skoplje, eto mi je Grčka, do Soluna, putujem kod do Beograda, ako nije preterano gužva na granici, eto mi je tu Sofija, Niš mi je tu, Beograd, manje više, ako mi treba da idem i avionom negde, sve mi je tu, Vranjska banja, topla voda, može da se ceo grad snabdeva strujom odatle, ima toliko stvari koje mogu da se onda radi. Kulturno, Vranje ima toliko neiskorišćenih motiva, eto, dovoljno je da je neko bio ajde kažem, da se ne uvrede pametan, da iskoristi tu priču Cveta sa istoka gde imamo Romeo i Juliju u Srbiji, priču u Ajši i Stojanu. Ovo tvoja pesma, je li? Da, Cvet sa istoka je zapravo pisana, inspirisana tom legendom. To opet o smaranju i pričamo o Romeo i Juliji, imamo gomiletinu takve stvari kod nas, prosto da li su ljudi bili nedovoljno zainteresovani da istražuju ili mi to nije bilo dovoljno urbano, ali prosto kako Vranje, tako i mnogi drugi gradovi. Naši ljudi su lenčuge, čest, to je problem. Pa i bežu tih domaćih stvari, ne znam zašto. Da, što je bez veze. A reci mi, je li Beograd doživljavaš kao svoj grad, ipak na neki način ili... Pa naravno, mislim, doživljam, ja sam ovde 2002. godine i
Mislim, zato što sa takvom ljubavlju pričaš o Vranju da, tvoje ljubavi su podeljene. Pa ne mora da bude, mislim, ja mogu da volim jedan i više stvari, nisam nužno vezan za to. Meni je Vranje dalo najlepše, ja sam Vranju i mom detinjstvu prezahvalan. Nekako je detinjstvo svakako najbitnije iz moje perspektive, ja verujem i za mnogi psihologi, period obeleži nas definitivno. I meni je Vranje, taj period koji sam proveo dole, to rano detinjstvo pružilo najlepše. One prve simpatije, svi su vodili račune o meni, pazili mu u porodici, nije mi falila dlaka sa glave, imao sam jako dobre prijatelje. To vidim. Igračke, da. Ne, to mi Ćale dao dobru genetiku, on ima istu obrvu kao čokoladne bananice. Ali bilo mi je mnogo lepo i onda nikad nisam osetio tu gorčinu koji možda manji grad nosi sa sobom, jer sam otišao možda da kažem na neko vreme. Da nisam odrastao tamo pa da doživim to kao neka zrelija osoba, ali kad god se pomene Vranje, ja i dan danas toplo mi je i znam šta sam osetio, jer to je Vranje, to je ta duša, ta energija koja dole postoji, koja stvarno jug nosi sa sobom, koja nema nigde drugde. Subotica je takođe lep grad i takođe nosi svoju energiju, ali smo diametralno suprotni što se tiče mnogih stvari. Subotica ima malo tu, flat line. Pa da, eto to je možda razlog zašto nikad nisam... Zato ti voliš Italiju. Vidim da si veliki fan Italije. Jesam, da. Sad sam videla, imaš super društvene mreže, by the way, pratimo se. Hvala. Nikola Glišić, veliki pozdrav za njega, on mi pomaže mnogo. Da, i vidim da si bio u Italiji nedavno, ili tako? Ja, to je bilo putovanje sa bratom, išli smo Bolonja, Verona, da odmorim malo mozak pred Paze. I onda na kraju upišeš norveški, tako da stvarno si jedna eklektična ličnost i pravi gost i inspiracija. Šizofreno je moje putovanje kad pogledam stvarno, kad bi sve stavio, nema tu mnogo nekih preterano logičkih poveznica, ali za mene je sve to bilo logično. Ali sve su to tačkice koje su povezane, znaš, everything is connected, tako da, Ne znam da li bih mogu da preživim taj period da nisam predavao norveški, jer norveški je znači kad sam ja upisivao fakultet, ja sam probao na tebi italijanski. Ja sam došao na katedru gde moja generacija... Hteo si da upišeš italijanski. Da, jer sam ga već učio i išao sam na ekskurziju u Italiju i nekako je to bio logičan korak. Međutim, kad sam došao na katedru, moja generacija 2012. je bila prva koja je mogla da upiše bilo koji jezik za koje je bilo neophodno polagati engleski i srpski na prijemnom. I pošto sam čuo tada, nažalost i te godine, mislim, Ljubiša Rajić preminuo, koji je podigao čitavu katedru na taj nivo, skandinavistika je važila za najotmeniju i najbolju katedru na fakultetu, kako god da to zvuči, mene ta priča u tom trenutku povukla. I rekao, ok, idem na skandinavistiku i samo sam pratio gde ide većina, pratim osjećaj, ajde idem ja na norveški. Tako da, Pa opet si pratio, vidiš svoj unutrašnji glas, ceo život pratiš. Kratko mišljenje o San Remu, pošto voliš Italiju. Ludilo. Jel da? Ludilo. Jesi ispratio Fedeca i Akile Lauro? Iskreno da ti budem, ne pamtim imena, više sam nekako utisak, neki opšti stekao o svemu. Ja obožavam se, ja sam baš fan San Rema i Mili i ja smo, moram ti priznati, Mili mi je takvu večeru spremio, znači Mili je opasan kulinar, spremio neke pečurke, nešto, 3 vrste pečurki, tako dalje, malo privatizujemo, nema veze i pričali smo baš o San Remu, tako obožavam San Remu. To su te neke, znaš, to su te neke cool situacije kad ti s prijateljem deliš neka zajednička interesovanja uz neku dobru klopu. Jel sprema pečurke na maslo, jel koristi maslac ili puter ili neki ili ulje? Mislim da je bio puter, ja ti nisam nažalost nikakva kuvarica, još se ne ponosim, time jednostavno mi Bog nije dao. Ako je ulje, neće mi više biti PR. Nije ulje, nije. Puter je i neke 3 vrste su bile i bio je i sir isto neki. Znači i paprika i to je ludilo neko bilo, mislim, baš i piletinu je spremao isto. Super, taman sam gladan sad. Da, idemo kod Milija. Idemo kod Milija. Dakle, dragi moj. San Remo mi je ludilo iskustvo za gledanje, jer nekako prioritizuješ uvijek te stvari koje su suština u muzici. Pevanje, prenošenje emocije, vizualni moment isto u San Remu. Vizualno, svi su bili vrhunski stilizovani i imaju taj neki minimalizam. Ne moram da izađem go i da stavim dezodorans u gaće da bih privukao pažnju nužno. Mogu, ali ne moram. Tako da... Jedan drugi prosto nivo. Ali to je Italija, znaš, to su Italijani, to je... Zašto to ne bismo bili mi? Zašto moram da jurim, da budem neki tamo
pakao. Zašto smo mi u pljeskavici? Pa da. Mislim, ja volim pljeskavice, da se razumemo ove metafore, jel? Razumem što hoćeš da kažeš, da. Zašto smo u pljeskavici i gde god da odemo, uvek ta neka pljeskavica, uvek dopire neka zaprška, nešto, razumeš? Mislim, ja se isto često pitam zašto i čovjek ne zna, veruj mi, ne zna čovjek šta je gore. Ja volim da putujem i dosta putujem, ali ne znaš da li je gore kad otputuješ i vratiš se i vidiš kako je ovde, razumeš, ili da ne putuješ uopšte i da misliš samo da ti je to... Ovdje ima mnogo kreativnih ljudi, mi imamo stil, mi imamo sve što nam je neophodno. Pa imamo stil, ali nažalost ovi sa manjkom stila su dosta ili ima mnogo ljudi koji su uplošeni da izađu stilizovani. Pa, da ne bi da ne bi njima rekli da su geji. Jer meni, kad smo pričali o tome da li muškarci, žene, da li mi neko govori da sam gej, između ostalo govore zbog toga što se na neki način razlikujemo od drugih, htjeli to ili ne. Tako da ima mnogo uplošenih ljudi koji prosto nikad neće otkriti ko su do kraja, upravo iz tog nekog razloga. Tako da meni je san Remo Italija takav kakav jeste zato što žive svoju suštinu. Ja mislim da su mnogi uplašeni ovde, zbog toga nije teško izdvojiti se danas, zato što je ogroman broj ovaca u jednom prosto samo malo možda više hrabrosti u tom nekom smislu i to je to. To bi, pošto ljudi mnogo vole poruke i zvuči stereotipno, ali, na primjer, koja bi tvoja poruka bila, baš eto tim nekim mlađim ljudima koji bi želeli konkretno, ne mora muzika da bude, nego koji žele da se bave nečim, pa sad oni znaju šta je to, šta bi ti njima rekao? Ja mislim da ću do kraja života imati jednu istu poruku, to je da budite dovoljno iskreni prema sebi, da se bavite onim za šta ste stvoreni, i budite dovoljno strpljivi i uporni da to realizujete. Što god to bilo. Bravo. Jer, mene su mnogo godina pitali ako je baviš sa muzikom, od čega živiš. Tako da, mislim da što god je u pitanju, najneisplativiji posao, lupiću arheolog, lupio sam, ali nije preterano biznis u kog možda da zaradiš, osim ako ne naletiš na... Da. Prosto mislim da će biti najbolje ako uspiju da prate svoje snove. Jer uvek se nađe put, onda je pitanje koliko je neko hrabar i uporan da se to desi. Eto to sam mislim da treba da se prevaziđe taj moment, da kad se desi prilika, da je prepoznaš i da budeš dovoljno hrabar, baci se. Da utrčiš, uskočiš u taj... Ali da bi se bacio i da bi se to desilo, ja mislim da je potrebna vera. To je isto mnogo bitno. Mislim da ljudi treba da veruju šta god da to za njih znači. Ali pre svega u sebe. Pa sad, to je druga tema, da li to isto ili ne, ali da. Naravno, mislim, nećemo sad Svakako da. Da. Treba verovati u sebe, jer ko će ako nećemo mi, jel tako, da verujemo sami u sebe. Dragi moji, ja sam uživala u ovom razgovoru, ili zaista savršen si sagovornik i meni, ne znam, ošto nemam predstavu koliko je vremena prošlo, uživala sam stvarno. I rekla sam ti, zapamti ovo što sam ti rekla, stvarno, odgledala sam mnogo tvojih intervjua i uvek si on point, ne preteruješ, tako nekako brate, imaš tu neku finoću koja je potrebna ovim prostorima, eto. I kao takav savršen kandidat za, pomozi mi. Za Euroviziju? Za Euroviziju, ali kako se zove? Za pesmu za Euroviziju. Pa ne mogu nikako, vidiš kako ne mogu da zapamtim. Tu sam ja. Katastrofa, PZE. Tako da navijemo, zapamtite, 26. februar, vrlo se pamti, trojčica, da, puno sreće ti želim, ne samo vezano za Euroviziju, uopšte ti želim sreću u svemu čega se dotekneš i nadam se da ćemo se opet družiti u mojoj emisiji sa nekim novim pričama. Takođe, hvala ti mnogo, bilo mi jako inspirativno i prijatno i kao da sam bio na nekoj terapiji, sve sam zapravo, hvala ti. Wow, hvala ti puno. Evo, ovo je bio Princ od Vranje, to jest princ, jeli, pošto voli da bude, kao što je Kanja je, princ je princ. Gledamo se u sledećoj inspiraciji, budite mi dobro.